Upoznajte odboce. Njut, Pogov, Fuse, Slip, Jeff, Steve i Bubbles. Izaberi svog omiljenog odbockrznaša. Uživaj u igri, zabavi i vožnji s njim. Ne zaboravi, oni su spremni na sve. Da, da, baš na sve. Čak i pričaju svojim posebnim jezikom odboca. Požuri i pridruži im se na velikom odboc partiju. I za kraj ne zaboravite, u svakome od nas skriven je jedan mali odbod. Odboci!